To je to, narod juri u Vesiću po gradu. Verovali vi ne. A govorim gledalcima da je narod juri u Vesiću po gradu, ne vero. Tek ćemo da ga jurimo. Tek ćemo. Sada ćemo ga stići sledeći put. Uopšte kaos. Sram tebe bilo, govno jedno, ćelavo. Ko sam jedan? Junačina. Evo me, evo. A ko je ovo gospođa? A ko je ovo gospođa? To je to, kraj! Kanalima, to je veći dan. Hvala vam, vidimo se ponovo. Hvala, tako je to, bravo. Bravo. Šta je bilo? Zašto su narod kuda? A ne, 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 sponiću. Šta je bilo? Ukratko jurili smo ga dok ga nisu uterali u kola. Uterali su ga njegovi nogama. Bukvalno je bilo nas, ono, nas razbacivali dok su njega nogama i on što. Zašto su? Nije izašao na glavni ulaz. Jebi ga sad, nismo tu. I gurali su devojku da bi on ušao u kola. Da, i udarali su devojke i nebitno samo da bi ušao u kola. Samo da bi ušao u kretinu što mu se. Evo ga ovaj kreten iz starog grada. Smo ušli na parking i našli auto. Naravno, evo ja ću. Hoćete ovako? Može.
Da, šta je sve bilo? Znači, devojke su šutirali da bi ušao. Ušao Vesić, tako. Vesić je u obezbeđenje, tuko devojke. Da, tuko devojke da bi... Ok, tuklu su devojke. Svano je trese. Znači, već je suđe. Znači... Ujeo. Evo, znači da rekapitulujem. Sad, Goran Vesić je na kraju izašao. Kroz... A jel zna neko tačno kroz koje vrate izašao Goran Vesić? Na glavne. Na glavne je izašao. Znači, ipak je na glavne izašao. Znači, to je istina, znači. A jel je stvarno udarao devojke obezbeđenje? Lupio šok, ja znam, neko za obezbeđenje lupio sabar devojci. A zato su oni su obezbeđeni jurili, ne onu plavu devojku. A niko da ne bi. E, to da ne bi bilo zabune, znači. Okej. Ajde pokupimo stvari tamo, je drago. Okej. Znači, to je to. Dakle, rekapituliram. Znači... Čuje, vidi, gola vodica. Dva sata sam uživo snimao. Ale! Samo još minut i to je to. Znači, da kapituliramo. Goran Vesić, nakon svoje promocije, svoje knjige, izašao je na glavni ulaz, ali okupljeni narod je hteo da razgovara s njima, on je počeo da beže, njegovo obezbeđenje ga je zaštitilo. Trenutku su i neku... E, ne znam, vidjet ću kad pustim. Pojme, ne znam šta sam snimio. Kako ime, bre, ovom somu? Nisam valjda izgubio cik.